prvo pojedeš hleb ili prvo pojedeš nešto slatko, onda taj leptin bude blokiran. I ti jedeš, a ovde u mozgu, u moždanom stablu se blokira centar koji šalje signal u masne ćelije da puste leptin i ti budeš gladan, sve vreme si gladan, ne možeš zasitiš nikad, razumeš? I onda dolaziš do problema da ti koža postaje starija, da imaš manje energije, da se uspavljuš preko dana, da te hvata dremež oko 1 sat popodne, da onda uzimaš dodatnu kafu, dodatne šećere, da uveče, da, znaš, ti imaš te fluktuacije energije preko dana koje ti pokušavaš da ispeglaš nekako. Znaš, i onda otkriješ kako ti treba, recimo ljudima, kod mene treba 28 dana, da oni probude se, imaju energiju, budu budni i odu na spavanje. Nema pada. Razumeš? I to funkcioniše kod svake osobe, znači najstarija osoba imam tipa 65-67 godina koja mi je na programu.